Svima nama se dešava da nam bude prazan frižider ili novčanik, ali korpa za prljav veš uvek ostaje puna koliko god se trudili da je ispraznimo. U prosečnoj porodici skoro da nema dana kada se ne uključuje veš mašina. Zato smo rešili da posetimo jedinu perionicu veša u Lazarevcu i iz prve ruke saznamo trikove za pravilno održavanje odeće, a samim tim i otkrijemo vam kako da vaša odeća traje što duže. Kojim greškama u pranju ljudi najčešće propuste svoje stvari? Nepoštovanjem onih pravila koja su na etiketi, uvek se tu najviše pogreši. Da su jakne, da su kaputi i sve ostalo. Da li je istina da veš nikada ne treba prati na 30 i 40 stepeni? I ako je to istina, zašto je to tako? Ne, čak suprotno, treba prati na što nižoj temperaturi, time se ne oštećuju ni vlakna na garderobi i ostaje duže postojanija boja. Kako da ne propustimo one osetljive, naše omiljene komade od svili i vune? Opet pratiti uputstva. Kako da skinemo fleke, a da opet sa druge strane očuvamo boje? A, dosta danas ima hemije. Dosta hemija koja je jako dobra, pogotovo uvoznih, ima i naših, ali uvozne. Da li se Lazarevčani pridržavaju simbola na etiketama garderobe? Ne, ne, ne. Šta nikako ne smemo da peremo mašini? To su uglavnom stvari koje nisu perive. Tipa krzna, ima i vune koja je ovako predviđena samo za ručno pranje. A je li istina da ste oprali nekog medu koji je bio 2 metra? Jeste, bili su ljudi prezadovoljni. Da li se možda nekada desilo da ste pronašli neki novac u garderobi? O da, često. Često, čak pre par godina sam od jednog bračnog para prala veš i nađem prsten, ni slutila nisam ni da je to verenički, ni da je dijamant, pomisla sam ajde, dešava se, ljudi izgube i onda kad sam vratila bili su prezadovoljni. Znači kaže muž, joj pa to je dijamantski prsten. Da li ste se susreli sa nekim neprijatnostima da ljudi možda nisu bili zadovoljni? Bilo je, ali jako retko. Bilo je i to je na nekim flekama gde nisu mogle da se skinu i gde su u stvari ljudi ne razumeju poentu pranja veša, mislim, ili očekuju previše. Koliki je procenat Lazarevčana koji zapravo mrzi da peru svoj veš, da li ima takvih ovde dosta? Ne. Jako je malo u Lazarevcu takvih ljudi, uglavnom se donosi veš ko mora i da brzinski se to odradi, pa da je to zato donesu. Inače ne, nemamo mi tu naviku još uvek. Kakve se usluge pružaju? Pranja, sušenja, peglanja, jedino nemamo mašinu za hemijsko čišćenje, to je nekako današnje vreme i neisplativo. Ako vam hitno zatreba omiljena košulja koja je prljava i neispeglana, tu je perionica veša Teodorović u Lazarevcu, koja će vam garantovano pružiti profesionalno pranje i peglanje veša bez ostavljanja mrlja i fleka i naravno uštediti vam vaše dragoceno vreme.